Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u novu sezonu Popodneva sa Stevanom. Jako sam srećan što sam ponovo deo Hype televizije i što nastavljamo tamo gde smo stali i što ćemo se nadograđivati iz emisije u emisiju sa divnim gostima, sa novim zadacima, sa novim igricama, sa novim studijom i sve što jedna ovakva televizija, a i ja kao autor i voditelj, zaslužujem. Nadam se da ste dobro, nadam se da se vakcinišete, da se čuvate od pandemije koja je zadesila ceo svet i želim da vam predstavim moju sledeću gošću. Moja sledeća gošća je jedna divna dama. Ovo možda zvuči glupo, ali ja nju slušam i kad sam bio mali, iako ona izla jako mladoliko, iako je mnogo dobra riba, ali ja nju slušam još kad sam bio volitski. Nagradno pitanje koliko imam godina, 100.000. Ona je jedna divna žena, prelepa žena, majka, uspešna, peva rastora, to je Vesna Đogani. Vesna, da li ti se dopala najava? Dopada mi se Vesna kao dinosaurus, kao vanzemaljac. Jel kriješ koliko imaš godina? Ne. Neka imam 42. Dobro, izvini što to ovako javno pitam, ali ja recimo kad sam bio u osnovnoj školi, tada je izašla tvoj prvi CD sa grupom Đogani, tvoja prva pesma, to je Ponekad. Najsta, jeste. Ej, ja sam to slušao kad sam bio u osnovnoj školi, sad neću ni ja zbog mojih ljudi da računam koliko imam godine i koliko je to tad bilo. Godine su dezinformacije na papiru, složit ćemo se, tako? Tako je. Tako da, Vesna, jako sam srećan što si gost u mojoj emisiji na našoj televiziji. Hvala ti, jako mi je drago, stvarno mi je i čast i privilegije da budem kod tebe, prija mi. Hvala. Želim ti da, što se kaže, da pokrenemo da ova sezona bude još bolja i lepša nego prethodna. Jao i Vesna, hvala ti puno. Meni su gošći uglavnom samo dobre ribe. Najs, hvala. Tako da ja poznam samo dobre ribe. Kako si, Vesna? Odlično. Odmorila sam se, imala sam jedno mesec dana da se odmaram. Iako sam se vreme tražila Đoliću da mi nešto nastupamo i da radimo, on me tako oduvao, rekao je samo pozvano, sedi tu i ćuti i uživaj. Koliko si odmarala? Mesec dana je i malo jače. Da ti je to bilo dosta? Iskreno da budem, da sam u nekim drugim godinama, u nekom drugom momentu u svojoj glavi, sigurno da bi mi bilo to i previše, jer sam ona koja se zadržava po dva, tri dana na jednom mestu i već idem dalje. Ne mogu da mirujem na jednom mestu. Ali ove godine, s obzirom da prošlu godinu nisam ni iskoristila kao za letovanje ni za odmor, ove godine sam nadoknadila i stvarno sam uživala. Drugačije je totalno bila moja priča, moj mindset je totalno bio drugačiji. Jel se promenila samo zbog odmora ili zbog pandemije? Cijele situacije. Doprinela je da osvestim jedan moment u svojoj glavi koji apsolutno nisam ni verovala da postoji. Pomogla mi je u mnogim situacijama. Društvene mreže, moja komunikacija sa kolegama novinarima, sa kolegama voditeljima, sa mojim kolegama pevačima i pevačicama, pogled na svet, mene kao mame, kao roditelja, karijera, svašta nešto se tu nekako smirilo i pripremilo za neke nove akcije. Znači, ti sad potpuno jedna nova Vesna. Pazi, nisam pametnija, definitivno. I nisam mirnija, ali neko ludilo se spremalo. Ti si, Vesna, u svoju karijeru, pored divnih hitova koje imate ti i tvoj suprug, i pored tvog igračkog umeća koje posjeduješ iz detinjstva, tako? Ti si i u doba korone napravila novu društvenu mrežu na kojoj si jako, jako popularna. Da. I ne znam koliko si upućena, ali ti si među najpopularnijim ljudima iz naše zemlje na TikToku. Da li ti to znaš? Ne. Ne. Mislim, svesna sam da radim nešto lepo, što meni prija. I to je to. Ne obazirem se na neke druge. Znači mi, hvala. Da, prije mi kao kompliment. Ja ću sad kažem, nismo se videli jako dugo, posljednji put na treningu u hangaru pre par meseci. Da. Ali ti si među najpopularnijim ljudima na TikToku i ljudi i takako šeruju tvoje videoklipove i bave se tvojim delom na TikToku. Bave se. Ja to primećujem iz drugog ugla. Dosta hejtera. Stvarno, šta ti najviše kažu? Koji su uglavnom hejt komentari tvoji? Ovako, što se tiče cijele te priče hejtera, ja imam jednu neku svoju filozofiju, neki svoj osjećaj kako pristupam tom, da kažem, problemu, pošto je to definitivno problem savremenog doba. S obzirom da sam u ovim godinama u kojima sam, meni, ja to ne shvatam lično i to ne dolazi, ne dopire nikako do mene, ne može da poremeti moj mir,
moj cilj, moju svakodnevnicu i moje viđenje u odnosu na moje ljude i na moje prijatelje i ostalo. Međutim, problem je što ljudi društvene mreže i društvene platforme doživljavaju kao jednu način gde oni mogu da izbace sve svoje frustracije. I kao što smo nekada pre papir trpi sve, sada smo i na toj društvenoj mreži gde mogu oni da napišu šta hoće. I onda ja to pristupam kao neki psihoterapeut. Zapravo ono što oni napišu, to su oni sami. To je njihov problem. I to je baš onako veliki problem. Onda ja iz toga rezimiram da su savremene žene u velikim problemima i da tu negde pokušavam da im pomognem, eto, na kraju krajeva. Meni, moje lično viđenje je celokupna situacija, a to je da je strašno koliko su društvene mreže dale hrabrosti ili ludosti tim ljudima da mogu da iskažu svoje mišljenje. Nesvesni su. Vidite, i ja kao javna ličnost koja imam nekog iskustva iza sebe, nikada nije me sramota da kažem po ovom pitanju, sada nekom, na primer, nemam stav, nemam mišljenje, nisam upućena u tu temu i ne znam kako bih to rešila. To nije sramota reći. Da, naravno. A čini mi se da savremeno društvo se preterano busa u grudi i oni znaju. Ne znamo sve, polako, mislim, gde ste pošli? Da, bilo koje doba da smo moramo da učimo i da napredujemo. Ja svaki dan učim, ja svaki dan nešto novo naučim i nije mi nikada sramota po tom pitanju. Tako da hejteri su zapravo jedna određena, da kažem, grupa ljudi kojima je veoma, veoma potrebna pomoć. Ako vi vidite da je meni otvoren profil i da ja ništa ne brišem i vi imate tu slobodu da napišete kako, sve što želite. Da, i kako ti krene ruka da... Pritom, skoro sam imala jednu gospođu koja je sociolog, to je napisala u svom opisu svog profila. Ona je napisala, aha, pa eto, vidite vi, ne volite da mi vama kažemo neku konstruktivnu kritiku. Ja mogu sada da vam pokažem u svom listingu nazad sve te komentare koje meni ljudi pišu. Nećemo da stavljamo one lepe komentare, nego samo te ružne. Gde vi tu vidite nešto konstruktivno? Sve je uvredljivo. Sve je jako uvredljivo. I sad, ako bih ja bila neka klinka, ja bi se poprilično ponela i osetila povređeno i izgubila u toj celoj priči. Ali pošto sam ja već ovo što jesam, ja sam u fazonu, ok, ovo ne shvatam lično, ovo nisam ja, ovo ta osoba koja je to napisala ima problem. I da stavimo tačku na celu priču, mržnja je emocija. Tako je. Ti ljudi zapravo traže spas. Traže priliku da priđu i da kažu, hej, pogledaj me, primeti me, imam problem. A ja sam ta koja sam tu kao da rešavam kao nešto. I da li si pomogla? Mnogima, da. Da li si pomagala i bivšim članovima tvoje sadašnje familije? Da. Kada su te vređali, ponižavali, pričali neistinu tebi? Toksični su ljudi u određenim situacijama su ljudi toksični. Zbog spleta okolnosti, zbog njihovog viđenja na život, na sve. I u tom momentu je jako važno da ja, barem, ne reagujem sa emocijama i da idem oko problema. To sam danas shvatila dok sam slušala našu zajedničku drugaricu. Da, i ja sam ju slušala, Jasmina Aleksandrov. Da, i ta rečenica mi je jako važna. Znači, kada se dešava neki problem, na primer, kada se dete povredi, roditelji uglavnom krenu da se deru i da paniče. Tako je. A to nije rešavanje problema. Čekaj, ajmo da vidimo šta te boli, ajmo da vidimo kako da ti pomognemo, kako da to rešimo. Znači, kada mene su naši bivši članovi pokušavali da vređaju, da povrede, da ponize, ne, ja nisam reagovala tako što bi sada ja isto dolila ulje na vatru i svađala se. A mogla si? Ne, nisam taj tip, ne mogu, ne znam. Ne znam za taj način. Ja znam i verujem da mogu da kažem, ok, to nisam ja, hajmo da sagledamo to iz nekog totalno drugog ugla i hajmo da ti pomognemo. Zašto misliš da su bivši članovi tvoje familije takve stvari izgovorili za tebe, za koju si inače zna da si vrlo korektno sve u životu radila? Ne znam, mislim da je to splet nekih okolnosti pa da tu više nema kontrole šta se više govori. Nema zaustavno. Ne, nema zaustavno. To je emocija koja izlazi iz tih ljudi. I dobro je da izlazi. Da ne zadržavaju u sebi. Najiskrenije ti kažem. Znači, a moje je kako ću da rešim? Da.
Meni inače to baš nije prijelo kada sam čula. Nije, mnogima iz mog okruženja nije prijelo. Nije, ti se nešto ni ne družimo puno, znamo se vrlo dobro, ali... Znamo se zapravo iz nekog, da kažem, iz viđanja se više pomala, tako? Da, i meni to uopšte nije bilo prijatno. Nikome, da. Da to tako nešto pročitam i da na takve stvari ostaneš imun. Da, ne znam šta je to što ja sam veoma sretna, zato što ja sam probudila u ljudima koji me i ne znaju, koji me znaju, probudila sam emociju da imaju potrebu da me zaštite. Da. A to je jako teško i jako važno, tako? I onda sam ja dobijala, to je neverovatno da putem društvenih mreža ti dobiješ i osjetiš kao da su svi ti ljudi tu. I osetim tu energiju koju vi šaljete. I onda sam bilo poznao kako da to sada rešim, koji je najpametniji, da kažem, najmudriji način da doprem do ljudi, da kažem šta ja mislim povodom toga. Tako da sam i iz te situacije izašla sa svojim vlogom, otišla sam u svoju Oblakovsku, rekla sam šta je, kako je i čini mi se da sam tu na najkulturniji način zatvorila tu temu. Nisam dozvolila da ode dalje. Ja kao neko ko živim u tom kraju, meni je potpuno bilo čudno zašto je bilo ko Zvečansku, Dobropoljsku i Oblakovsku ulicu nazivao pogrdnim imenima, kada su to zaista divne ulice gde žive divni ljudi, divne porodice. Zaista sam bio šokiran. Bespotrebni komentari potpuno na račun. Upravo sam ti rekla na početku, kada krene tek toksični materijal da izlazi iz nas. Svako od nas ima neke momente u životu kada je toksičan i kada zbog nekih stresova i nekih stvari ne osjeća se lepo, onda to izlazi i neka je to izašlo. To je sve tu. Ja sam ta koja ću da sve vesti doživim ili pozitivno ili negativno. Se slažeš sa mnom? Slažem se. Tako da, evo, da stavimo tačku na tu celu priču. To je ispalo kako je ispalo i mislim da je mnogo bolje što smo to rešili. I rešila si na vrlo divan način, pokazala si kolika si dama. A sada ćemo da vidimo kakva si riba u tvom spotu koji smo pripremili za mene, tebe i naše gledalce. Ajmo, možemo. Pa da vidimo. Hype TV. Sve. Sad. Vesna, pored toga što je ova pesma predivna i što tebi balade predivno stoje, jednom prilikom kada sam bio negde sa Aleksandrom Bursać, Aleksandra rekla da retko ko ima balade kao ti, da ono obožava da ih peva, ne znam da to znaš. Ne znam. Evo, sad sam ti otkrio, malo smo tračarili sada. Neka ste, ja hvala, ovaj veliki pozdrav za nju, ona je meni i Đoletu jedna od... ovih iz mlađe generacije, da kažem, od kvalitetnijih pevačica i baš mi drago što se izdvojila, zato što je to jako teško zapravo. Čini mi se da mi mislimo da današnjim novim klincima je lako. Te imaju sve društvene mreže, te imaju sve i svašta, čini nam se kao da je lako, a uopšte nije lako. Nije zato što ima previše ljudi? Sve je, da, previše ljudi, previše informacija i svega. I uopšte nije naivna stvar, čak i ako uspeš da se nekako izdvojiš, pa trebaš trajati. A ona ima kvalitet da traje, tako da drago mi je što me prepoznaju. Kvalitetne pevačice prepoznaju međusobno. Da, obožavaju tvoje balade. Vesna, ovo ti je jedna divna nova balada. Jeste. I ja znam da vi pevači najviše zarađujete zapravo od brzih pesama. Da. Ali tebi zaista ove balade predivno stoje. Što više voliš da pevaš, brze ili balade? Pa ja volim da pevam sve, iskreno. Što bi Đole rekao, volim da pevam tuđe pesme. Šta najviše voliš od tuđih? Hajde kad smo tu, a zanemarili smo spot. Sve. Sve volim da pevam. Ja sam ona pevačica koja volim da radim, volim da putujem. Meni su koferi stalno spakovani, u dnevnom boravku su iza garniture. I ako me pozoveš u pola noći, ja sam spremna, idemo. Nije uopšte pitanje gde. Druga stvar, pevam sve od svojih kolega i zabavno i narodno. I volim da pravim na svojim nastupima takvu atmosferu da to bude ludilo mozga, zato što se ja tako osjećam. I ja to volim, tako da onda tako i prenosim na publiku. A spot je nastao prošle godine, ajmo samo kratko njemu da kažem. Ne, nećemo kratko, hoću da kažem da je ovo prvo jedan preporodičan spot. Jeste. Pošto ste svi u spotu. Da, tu je i ćerkica i sin. Na početku devojčica koja se pojavljuje, to je Laura. Ona glumi mene kad sam ja bila mala. Divno. A sin se pojavljuje kada su oni tinejdžeri. I ovaj kasnije njegov lik prelazi u Đoleta i on je prvi put tada pristao da snimi spot sa nama, verovatno zato što je
shvatio koliko nam je to jako važno i nije bilo uopšte šanse da nađemo neke statiste koji bi tu odigrali tu ulogu. Jako dugo vremena smo gubili na toj cijeloj organizaciji i onda je on prihvatio zbog Đolete, zbog mene, da glumimo sport. Pa dobro, ali vidiš da ipak prihvatio. Zato što procenjuje da to je jako važno, da će nam ostati, da nam baš onako znači mnogo, jer je prva cijela organizacija trebalo sve to da se snima u Sarajevu. A onda, pošto prošle godine cijela pandemija je bila malo nezgodna i statiste naći tamo je bilo baš dosta komplikovano, onda smo mi se dosjetili da sve što se dešavalo je snimalo enterijer unutra, to smo snimali ovdje u Beogradu, u Srbiji, i ovdje smo angažovali statiste. A sve što je eksterijer, jesam se dobro snašla? Ja se nadam. Ne, mi stalno ovdje lupamo. Sada Ljupka Stević vodi. Ljupka Stević vodi. Da, tako da sam, da te sve stvari koje smo napolju snimali, to smo ipak stvarno putovali 4-5 dana za Bosnu i onda smo bili u Mostaru, Sarajevu, u Blagaju i snimili smo sve te stvari. Jer zapravo da smo ove godine to snimali, ne bismo uspjeli to da snimamo jer je bilo turista ovoliko. A prošle godine nije bilo nikoga. Da. 7 ujutru, ja na Mostaru. Vesna, šta si najviše radila u koroni kad smo bili zatvoreni? Pa snimala. TikTok. Snimala TikTok. Sve društvene, Instagram, YouTube i TikTok. Tu sam ona dominacija. Ali više si na TikToku nego na Instagramu? Svugde sam, vidi. Poprilično sam to napravila kao... To su totalno različite platforme, različita statistika ljudi i totalno ceo region me gleda. I onda, ono što prođe na TikToku, to ne prođe na Instagramu, a ono što prođe na Instagramu, to ne prođe, znači nije uopšte isto. I ono što je na YouTubeu. YouTube sam malo sad zapostavila. Nemaš kad. Po prilike. Zato što opet prioritet su deca. Da. I kuća. Pa tek onda sve to moje. Da. A ima zaista puno tvog. Pa naravno, pa živ život. Vesna, šta ti je Đole recimo rekao kad si napravila TikTok? Pošto... On nije rekao za TikTok. Stvarno? Da. Top. To je bilo još kraj 2019. Mm. Kaže, ima nešto kao, znaš kao, mogu biti to malo da džuskaš, je kao, šta? I ja pogledam i onda sve ostalo je istorija. Znači, on je meni samo, ono što je važno, on je meni pokazao. Kao, e, ima ta platforma i to će da bude super neka platforma. Ali čitav taj rad oko svaka toga, to sam totalno ja. Ja sam ušla u taj algoritam i meni je to taj ples. I sad ono što ljudi ne znaju, oni misle da je to samo ples. A zapravo je sve. Da, zapravo je sve. Ljudi uglavnom misle da su to samo igračke neke sposobnosti, nije tačno. Ne. Najviralniji, u početku najviralniji moj snimak je kada ja objašnjavam da imam staru kucu koja ima 14 godina u tom momentu, da ne vidi, da ne čuje, da nema pola zuba, da je stara i da u toj starosti kako ja njoj prilazim i kako se ona snalazi u prostoru u kom je. Znači, pošto, nažalost, ovdje na Balkanu ljudi, životinje, kućne ljubimce nekako olako shvataju. I onda je to moj najviralniji snimak. Gde je dosta tužno, gde je dosta onako nekako emotivno. Gde ja objašnjam kako ja njoj priđem, kako ona, gde ona prolazi, gde ona jede. I tu sam ja shvatila da zapravo i ja sam ta koja mogu da taj svoj sadržaj, kontent, totalno širim svaki dan sve veće i sve veće da bude. Da, i puno pesama se popularizovala, ne znam da li to znaš. Jesam, naravno. Moje kolege su mi zahvalne na tome. Jer ono što ja krenem sa trendom, to je to. Znaju da. Zato što sam ja na ličnost jako dugo, televizijsko sam lice. I jako dugo sam na terenu. To je ono što klinci novi ne znaju. I onda oni misle, ja se tu sad kao nešto glupiram, zezam se, a u stvari ja ozbiljan posao radim. Da, ozbiljan posao i nema zezanja. Ne. Dobro, Vesna, sada ćemo pogledamo tvoj sljedeći spot koji smo također pripremili, pa ćemo onda svašta nešto da radimo. Ajde. Hype TV. Sve. Sad. Vesna, Lili. Sad me svi zovu Lili. Stvarno? Da, većina. Lili? Da. Pa dobro, ja ne. Ljudi sad najviše povezuju s TikTokom. Da. Uglavnom, imam neke prijatelje iz Dubaja koji mi stalno šalju tvoje klipove kako igraš i ja kao zašto meni, pa kao imamo mi kao vežbamo, kao igramo. Da, pa i ja sam tako krenula, kao džuskanje i onda zapravo je krenulo još svašta nešto, i kuvanje i pričanje i holovi moji kad odem u prodavnicu, pa šta sam pazarila, pa to ljudi zanima mnogo. Dobro, to verovatno ima puno i reklama. Da.
počela si to da radiš? Ne, postala sam ozbiljan influencer. Ja isto. Da, ali pritom nisam ni bila svesna da kao javna ličnost zapravo tu je ta, da kažem, neka naša moć. Sada, definitivno se ljudi povezuju sa nama. Naravno. I onda, ako mi to kažemo, a da nam veruju, onda može. Jednom prilikom sam negde nešto bio pozvan i negde je pisalo Stevan S. Rules influencer. Ja se zbunio. Kakav influencer? Ja nisam influencer, ja sam frizer sada i voditelj, ali mi je bilo to presimpatično. Ja, kad ćeš ti nešto da napraviš meni da ja budem? Šta, ili imaš neku ideju? Ajde sad, sad sam te ćapila. Ajde, reci mi... Čekaj, ti sećaš da sam na tebe radio jednom? Ne, nisi me radio. Kad? Toko? Jesam. Ajde, podsjećam. Da li se sećaš humanitarne revije? Dobro. Venčanice neke, bilo Marina Visković. Da. Eto, to se sećam, ali se ne sećam frizure. Ja sam te radio. Na. Tala se neke. Na. Sa klipsama nekim. Da. To sam ti ja imala klipsa tad ili si mi ti stavljao? Ja sam ti stavljao. E, pa da. Eto, vidiš, Vesna, nisi ni znala. Nisam. Sa tog događaja se sećam Marine Visković. Ona mi je... Inače, jedna naša velika zvezda je skoro jednoj mojoj klijentkinji velikoj zvezdi rekla kao... Ja kao mogla bi kao da probam kao Stevana nekad i kaže meni ta moja klijentka, kao je rekla kao da bi volao te probati. Što bi ona mene probala kad sam ju frizirao pre 10 godina, baš dugo. I ona je sad njoj prenala, kaže, ma lupa, kao nije me frizirao. I ja nađem slike i pošaljem. Naravno sam da imao 120 kilo, ono se žena ne seća iz tog perioda. Da, eto vidim. I sam tada radio na jednoj akademiji, potpuno su ljudi... Ja sam se jedan potpuno drugi Stevan. A više ako sam se setila događaja, jer ja tada pamtim Marinu Visković. Ona je toliko imala neki, nešto smo se nazve, tu smo se upoznale, povezale, a ja sam nju zapravo, tada još nije ni snimila pesme, ali sam ja znala njene demo snimke jer su moje devojke što su plesale sa mnom, stalno izlazile i družile se sa njom. I onda sam ja sve 20, tako nešto je bila neka pesma. Već 20 mi je bilo godina. Da, sam to slušala kao demo snimak. Ihihi, ono li... Joj, što smo stari. Ne, nismo. Ne. Ti tako planiraš da počneš novu sezonu? Da, i to sa tobom. Ma ne. Slušaj, grmimo. Grmimo. Da. Tako da, eto, tad smo te radili. Inače, moram da ti pohvalim da ti jako dobro stoji duga kosa. Hvala. Malo za promenicu. Da, super ti stoji i paš, a i ta duga. Mislim da možeš da nosiš i jedno i drugo. Aj mi reci sad nešto prvo što ti pada na pamet, inspiracije neka. Šta bi mi napravio nešto? Neki visoki, predugački rep, uz neke kožne pantalone i brus. Da. Nice! Eto, tako sam te zamislio. Sledeći. Da će nam dati Đole. Da će nam. Đok ti sad samo kaže, juče sam snimala jednu emisiju, pa sam bila u nekoj, onako popričano, dugačkoj haljini koja je podsećena spavačica. Đola me gleda, kaže, od kad si ide u spavačicama na emisiju? Ja kažem, to je sada novo sa lutke sam skinula, kupila, tako da... Dobro, potpuno se moda sada menja. Ja sam ove stvari nosila, vidi. Ovo sam ja nosila kad sam krenula pre 20 godina karijeru sa Đoletom Majkim. Neki comeback 90-ih i 2000-ih. Vesna, kada ćemo ti zajedno da usnijemo neki TikTok? Odmah. Nemoj odmah sad. Sad, ajde. Evo duše, evo te. E, ajde. E, ajde, baš me zanima šta će Viki reći. Viki je moja drugarica, ima da kaže ljubav i sve je super. Stvarno, dobro. Viki je moja drugarica 10 godina. Da. Znači, jedan veliki pozdrav za Viki. Mnogo nam je drago što se ta pesma vratila. Čekaj, da li ćemo znati, Vesna, kako ide? Hoćeš sad ću te podsjetim, čekaj, ovdje ćemo obrni, okrini, tomu dođe to. I ja, znaš šta, gdje ćemo da stavimo sliku? Evo ovdje. Pa to nam nije dovoljno. Nije, a? Nije nam dovoljno za to. Znaš kako ćemo, u kameri ćemo. Evo ja ustajem, ustaje, ono gromada od žene. A muzika gdje? Muzika će da nam bude ovdje, samo što, znaš kako ćemo, stanimo. Ajde. Ali si me našao, sad dođi vam. Da si ti mene našla, nećemo. Ti si rekao ajde, a teško je žabu u vodu natjerati, čekaj. Nema veze što se mi ne vidimo. Ali može neko da dođe da nam drži kameru ovde iz ekipe. Čekaj, a može? E, tamo ćemo, slušajte, dogovorila sam se. Vidi, sa mnom ti je uvek ludilo, sa mnom ti je uvek ses. Znači ovako, dođi. Evo, može ovde. Ovako ćemo, znači ideš ovako. Evo duša, evo telo. Evo, sve crk, evo sve, nije,
Nije tako. Hoće da nas iskrivi, Viki. Neće da nas iskritikuje. Možda pauza u snimanju, samo da se podsjetimo kako ide. Pauza. Samo sekund, da. Evo du, znači, evo duša, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stid, pa nek udari mu zid glavom, ako me opet preva, to malo improvizujemo. Aha, ajde. A išta, čekaj, ja se izvinjam. Evo duša, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stid, pa nek udari mu zid glavom, se udara u zid zogo. Dobro, ajde, znat ćemo. Ja. A može? Ajde. Ide muzika, ja puštam muziku. Ajde. Iako je u muzici ceo... Hoćeš ja odavde, ti odavde. Ajde. Ja ću se deći, a ti ćeš tu. Kako lep kadar? Kakav sam postala dr mrza TikTok, reci. Ajde. Znači, evo za koliko? Joj, sramota me. Idemo to, i kaže. Aj. Isuši, ne znam da igram. Pa i ne znam. Ja izgleda nisam za TikTok. Evo, sačuvat ću ovo i tako, već te posle emisije i ovo ozna. Jesi se ozna? Inače, mnogo dobro igram, ne znam šta bi je bilo sad. To ti misliš. Izguglaj Stevana rođendana, da vidiš da su mi novinari sve radili. Kad meni Đole kaže kako lepo pevaš, sve u falšu za pola tona niže, a ja popila, ne, nema me nigde, to jedan put kad je bilo, kad smo Vesna. Negde bilo, baš sam se opustila. Ja se ne ljudi da sad pogledamo još jedan tvoj spot dok koliko je malo... Koliko spotova ćemo da gledamo? Da, dušom, sve koje imaš. Zamolit ću reći da me pusti Vesni Spajić. Maraton Đuganijevi pesama, idemo. Hype TV. Sve. Sad. Vesna, ovo je tvoja, moja omiljena pesma. Naša. Stvar i tebi. Svi imaju taj moment. Stvar. Iskreno da budem Đoletova. On toliko je se borio za ovu pesmu da je napravimo i da bude takva kakva je. Nigde nisam pevala taj playback. Samo postoji spot i to je... I Đole je mnogo ponosan na tu pesmu. To je jedina pesma, balada koja ima preko 44 miliona i koja je takva i svašta nešto. I ta pesma je onako special. Meni prvo znam ja, pa onda ova i još neke moje, ali opet ja ne mogu da izdvajam nešto. Ali nekako ovde postoji neka cela priča od aranžmana, od teksta, od ideje za tekst. Onda Gorčin Stojanović koji je snimao spot, naša ideja kako da napravimo spot. Mislim... Koja je razlika između nje i Znam ja, pošto ja nemam razliku, meni su obe brutalne. Pa ni ja isto, i Crne oči, i Znam ja, i tako tih nekih... Pa razlika je samo što sam možda ja drugačije zrelija bila u toj cijeloj priči i mnogo više učestvovala, a Znam ja je već bila došla kod mene, pa jedina stvar u kojoj sam učestvovala je to što zapravo ono što se ispostavilo kao dobra stvar, jer ja prvobitnu melodiju znam, ja nisam znala strofe, nisam mogla da otpevam. I tu je bio ogroman problem i baš je bilo onako kritično, mnogo smo se posvađali u studiju, bilo je kritično u smislu da prekinemo saradnju, jer ja nisam taj nivo pevačice, to je već treći album, kako ja to ne mogu melodiju najprostiju da otpevam, ali nešto mene tu kočilo i nije moglo nikako. I toliko smo se posvađali da na kraju je on bio rekao, ajde ti sada, Kon je rekao ili Đole, neko je rekao bio u fazonu, ajde sada ti to izrecituj taj tekst. Da probamo, jer oni su pokušavali mene da opuste, jer se očigledno desila ta kreativna blokada, da ja barem nekako to otpevam. A pošto nisam mogla nikako da otpevam, najdebilnija moguća melodija koja postoji, oni su rekli, ajde izrecituj. Kažem, ljudi, vi mene zezate, ja smešno pričam. Ja malo razvlačim, pa ne znamo da li sam iz Novog Sada ili sam iz Niša, da li sam ovo... Znaš, svašta nešto jako čudno pričam. Vremeno sam sada naučila neku dikciju da imam za televiziju, ali... Oni kažu, ne, ajde ti sada kao izrecituj, kao da recituješ neku pesmu, neki tekst. A ja, dibidus, onako,
tužna i ja krenem da recitujem, znam ja dobro kako ti s njom. I onda on, onda se tu desi taj lom da je ta pesma zapravo po tome specijalna, zato što ja recitujem, zato što sam ja najiskrenije u najgorem bedaku, jer ja ni ne znam da će to da ispadne kako treba. Ja pakujem kofer i odlazim. Prestaje cijela moja karijera i prestaje moj život. I onda ta emocija je preneta na tu pesmu, znam ja, tako da tu je možda neka razlika, a ženske suze sam učestvovala u nekim stvarima, tako da... U pravljenju cele pesme. Pa u odabiru strofa, teksta, moja ideja je da se spominje Đoletova prva ljubav, pre slađe sa kojom je on bio u vezi u Pričala Zagrebu. Pričala si o TikToku, inače, pre par Krenula dana sam upravo sa tom pričom, jer svi isto kao ti i ja, svi to meni pišu i doživljavaju ženske suze kao special pesmu. I onda sam rekla, ja naravno kreten, ko me vuko za jezik, jedno večer sam sedela i rekla sam, snimila sam TikTok i rekla sam, e, a šta mislite da je vama, ali biste htjeli da je vama ispričam story time kako je nastala ta pesma, pošto je stvarno anegdota, stvarno istini događaj. Oni svi preko 30.000 lajkova, da, jako ja kud sam spomenula. Sad moram da usnim. Sad moram da snimim tako da pričam o tome, ali ne kud sam sad spomenula, nego stvarno jeste onako posebna priča oko toga. Kako je nastalo? Ište tebi da ispričam? Ja sam sad htjela te pitam da li hoćeš da to ispričaš sada. Hoću. Ajde, imamo vremena. Đole je pobedio tih 80-ih početkom vicešampion sveta i prvak Evrope. I onda je poznan bio da živi i da radi u Zagrebu od strane kinematografije njihove i da tamo radi. I nekoliko godina, 84. pa do 87. je živio i radio u Zagrebu i tada se zabavljao sa Sanjom, njegovom tadašnjim devojkom. Da bi u jednom momentu on krenuo da traži devojke da krene za Italiju, da krene da radi turneje po Italiji. Naravno, njegova devojka Sanja nije igrala, ona je učila da bude učiteljica i tako to. I onda je on otišao do Beograda, napravio audiciju i izabrao neku grupu devojaka i onda su se u Beogradu na željezničkoj stanici rastajali. Svako je došao da se isprate, znaš ono, i kreću na put. I znam da mi je jako fantastična cijela priča, zato što je tadašnja Sanja, devojka, rekla njemu, vidimo se, pozdravljam te, ja mislim da ćeš ti biti sa njom kao u vezi, kao ja vam želim puno sreći. A ti si tada igračica u njegovom... Ne, Slađa. A Slađa? Da. Znači, Sanja je njegova devojka u tom momentu i oni su u vezi 3-4 godine. Da. I sada kažem ti da bukvalno se na peronu rastaju, Đole te ispraća Sanja, tu su Slađu ispraća. Možda je Sanja vidovita. Ne znam. Daj da nađemo Sanju. Ja sam sa Sanjom u kontaktu. Bila sam i u Zagrebu sam je upoznala, oni su i dalje, oni se dalje čuju sve. Šta hoću da kažem, jako je retko, ti sada ja, pa da mi neko dira mog partnera, pa ja bi poludela. Znaš, a ona je videla da će njih dvoje biti bolji par. I da će biti možda zajedno. To je mnogo, mnogo velika stvar. To je neki next level, izvini, to ne može svako. Ja bi to ne bi mogla. I ni ja to ne bi mogla. I ta priča je meni fenomen, kako je ona, i naravno on kaže, pa meni nije bilo jasno što ona meni sad kaže, ja te devojke uzeo, tek treba da ih upoznajem, tek treba da putujemo. Iz iskustva znam rad sa devojkama jako specifičan, ti tu, svaka ima svoje probleme, svaka hoće da ide kod momka, pa neće da ide, pa su tužne za porodicama, pa ostalo. Znači, on je isplanirao jedne u mesec dana turneje, i to se ne zna, on je isplanirao, ali dok se ne završi turneja uspešno, on ne zna kako će to da bude. Pri tom Slađu tada ispađa njen tadašnji momak, košarkaš. Ove druge devojke, njihovi roditelji, momci, braće, ih ispraćaju. Znači, znaš ono, klasičan, ajmo setan put i vidimo se. I da sada njegova devojka kaže njemu, kaže, ja mislim da ćeš ti da budeš sa Slađom, vidim da će te biti. Jesi je pitala kako je to znala? Da. I? Mi smo se sreli, upoznali smo se pre 5 godina u Zagrebu i bila na našem nastupu, pa smo mi sljedeće godine bili kod nje u vikendici na moru i ona kaže da je prosto osjetila da ona više tu, toj cijeloj priči u njihovoj vezi, da je on drugačiji, da je on velika zvezda i da on treba da radi, da putuje i da ona takva kakva je, ne može da prati taj njegov ritam i mislim,
Meni je to stvarno jedna posebna priča. Posebna priča, a ona je poseban level čovečanstva. Da, znači da ga toliko voli, poštuje i da kaže evo prepuštam te nekoj, tvom životu, da ti ostvariš tu svoju karijeru i svoj život. Neću ja da ti smetam. Slažeš se da smo svi imali, ti i ja i svi ljudi imamo poprilično neke put toksične veze, neke momke, devojke koje su u fazonu gde si pošao, gde si bila, šta si radila, ja to imam svakog dana. Zašto si se slikala sa tim i tim? Čekaj me, evo, ja sam sad obavezna, zvao Đole, nije. Prosto ima poverenje, apsolutno, gde sam, šta sam, kako sam, bez problema. Tako da na poverenju sa partnerima se radi, a ovaj moment kad Sanja njemu kaže ja vidim da ćete vi možda biti tu, ja neću da vam smetam, ja ne znam šta da kažem. To je baš lepo. I tako da, to mi je bila inspiracija za priču ženske suze. Baš lepo. Svaka čast Sanji. Imam inače jedno pitanje za tebe još. A to je, da li si kao mala znala da ćeš biti ovako popularna i uspešna? Nisam znala, ali nisam želela. Nisam znala sam. Želela si? Da. Kao svaka osoba što želi? Da, kao ili svaka. Ili si mnogo želela? Mnogo. I radila si sve na tom polju? Ja i dan danas mnogo želim da budem u ovom poslu i dalje. I ja i dan danas imam i strahove, i tremu, i želju, i ambiciju, i strahove. Volala bih da sve uspe što ja snimim i što radim. Strah, joj, šta ako se to ne dopadne ljudima, ja bez veze. A ja se toliko trudila. Pa dobro, nema veze, rešit ću to. Znači, svaki dan je novi dan. I ništa ne shvatam, ono kao, ne živim na cenu stare slave. Kao, ja sam Vesna, ja imam toliko hitova i ja mogu. Ne, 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 svaki dan je struggle, znači svaki dan je borba. Ti se ponašaš kao da je svaki dan borba. Bukvalno, znači ja sam danas ustala kao neko ko je nov i ko imam zadatak da uspem danas, da se pokažem i dokažem. Jako lepo, Vesna. Želao sam baš da te pitam da li si sebe kao malu videla da ćeš biti jako popularna i uspešna, ali ti si tada samo žela da budeš uspešna. Znači da svaka želja nas dovede do cilja ukoliko smo dobro... Da ti iskreno kažem, želja je ništa. Talenat je 1%, sve ostalo je rad. To je i to mukotrpan. Znači ljudi misle, sve tako lepo upakovano, misle da je to sve lako, a nije lako. I ja imam tužne momente, i ja imam momente kada posustanem, imam momente... I kad ti se ne peva, a moraš. Ne, uvek mi se peva. A uvek? Meni se ne prizir uvek i ne vodi uvek mi se. Uvek mi se peva, ali mi se dešava da budem tužna i da budem nesigurna. Kao prvo, znaš me već 20 godina, pa nisam ja bila tako baš samouverena do skoro. Ja sam inače u osnovnoj školi, tada nije postao TikTok, ali igrao kući sa svojim društvom, kao. Eto. I mnogi su igrali, kao i 9-2, i pravili na silu koreografije za priredbe i sve. Ali borba je ta i glad je ta koja nas vuče da svaki dan se borimo. Da. Nažalost, eti to mnogo dobro znamo. Da. Ali sada ćemo eti da pričamo o malo lepšim stvarima, a to je da ti ja dajem poklon od mog omiljenog underwear-a Bonatija. I moje sve. Stvarno, či ja non-stop donji veš i pižamice nosim. Nadam se da će ti se dopasti moj poklon. Hoće mi se dopasti, možeš slobodno da ih pitaš, pošto sam sad postala veliki influencer. I kao dovela sam se... Ja ću onda da zamolim Bonati, moje prijatelje iz Bonatija, da pošlite Vesni čoveče. Vidite kako sam... Toliko donjeg veša, toliko svega... I da se vidi svašta nešto... U vašoj firmi, ali ništa. E, ovo je... A, pa lepo. Pa čisto da zavodiš Đolet. Đoksija... Zavodim drugače. Opasno, Vesna, šta ti kažem. Vesna, moram ti priznati da je bio jedan jako prijatan razgovor. Hvala. Da si me divno uvela u moju drugu sezonu, gde sam ja potpuno u strahu, jer ovo meni je sve novo. Ja sam novo u ovom poslu, ja sam konstantno u strahu, iako se to ne vidi. Da. Želim da se zahvalim na gostovanju. Tu sam uvek da te podržim. Hvala. I hvala ti što si me pozvao. Hvala, zadovoljstvo je moje. Ipak ja tebe gledam od detinjstva. Ljubim te puno. Budi uvek srećna, lepa, zgodna. I vidimo se sljedećem priliku. Vidimo se. Na nekom super događaju i tako nešto. Važno. Hvala, Vesna. A vama, dragi gledalci, hvala. Čekam vas sljedeće nedelje. Gošće, naravno, opet pevačice.
Stevan Radivojević, samo može sa pevačicama. Ljubim vas i vidimo se.